Neka, dobro je, dobro je. Pa eto odatle, ajde. Stavimo nešto ovo. To je municija. Možeš ti šutiti. Šuti nju je. Ajde, ovo mogu šutiti. Ajde, dobro. Evo ti tamo imaš ovu belu. Belu je ovo. Ajde, to je dobro, to je dobro. Ne se mi kamen tugu ne puti. Ništa, zapreće za kamen. Da! Koliko ima sekundi? Dobro da imam nas.